Kako i u braku si hipigramo? Da li si ikada pucala u ljubav? Maro, kralju, kada će nova pesma? Ljubavni status, najveći blam, najlepše putovanje. Zašto su pucale tvoje veze? O, ljudi, dobar dan, hello, hello. I dalje traje ova faza, ove moje jezive, tragične frizure. Q&A vam snimam, evo, nakon gotovo 6 mjeseci. Svašta ste me nešto pitali, tako da idem da zauzmem neku poziciju i pozu negdje da nešto razume se, pojedem i popijem i da vam dam odgovore na sva ta pitanja. Dobrodošli u novi video. Prvo da vam objasnim jednu stvar. Znači, Miloše, ljudi masovno za tebe pitaju. Pa ljudi ovi moji što me prate. Ja, a ova moja frizura kao Jean Reno iz ne znam koje godine. Uglavnom, pitali su ljudi, treba da odradim jedan Q&A, da odgovorim ljudima na neka pitanja i moram da ti kažem da si stvarno postao popular. Stvarno te vole ljudi, ne šalim se. Hvala što me vole, ne znam. Što ja ne znam da se ponašam. Nema veze, ali te hvale. Pa šta ja to radim? Pa ne znam. Evo, uglavnom, evo, probat ću da vam odgovaram na pitanja dok Miloš i ja pijemo kafu i... Moram na tablu, s kredom ili ne moram? Ne moraš, ja ću, a ti se ubaci ako misliš da imaš da kažeš nešto pametnije nego što sam ja, ili ako sam slagala, ti reci ja sam slagala. Krećemo ovako, kaže, pita HBMS12, opiši neku neprijatnu interakciju sa fanom. Evo, na primjer, juče je bila jedna situacija, Miloš i ja sedimo, ručamo, ovako jedemo našu picu, dolazi žena, da se slikamo. Ja kažem, ako baš mora, pošto žvaćem, ali nema veze. Žena prilazi i seda s ove strane pored mene. Sad meni slučajno stajala ruka ovako, na primjer, ali ja se nisam ni namestila da se još slikam. Ovako stojim, žena mrtva ladna. Odavde dolazim. Skloni bre tu ruku. Kao da se vidim lepo. Ja gledam, da li da je sad, da je spucam pesnicom, bože me, oprosti, zašto, znači nije bilo šala, je Marijan, možeš da nešto se namestiš, nikad. Ne, žena je uradila ovo. Skloni bre tu ruku. Nema smis. Pita Almedina Mahmutović. Kada bi imala knjigu svog života, da li bi pročitala kraj? Ja mislim da bi, jer ja volim da sve držim pod kontrolom i voljela bih da pročitam kraj, da barem znam kakav je, da znam šta me čeka i koliko je zabavan ovaj život do kraja. M. Marković 23. Mišljenje o Valentini i njenom pevanju. Pretpostavljam, mislite na Valentinu Kuzmanović. Odmah da se razumemo, ovo što ću sada reći, stvarno mislim. Valentina Kuzmanović je u top, možda i top dve pop pevačice koje su se pojavile u Zvezdama Granda, i to kako Valentina peva i to šta je Valentina u takmičenju pevala je onako da neko ko je profesionalac spusti kapu i kaže devojko svaka čast. Tako da to je moje mišljenje o Valentini. Pita Čujić Tanja, daj preporuku za neku dobru seriju i knjigu. Knjiga, na primjer, ono što ja trenutno čitam je Štefani Štal, Dete u tebi mora da pronađe svoj zadečaj. A što se serija tiče, ne znam, nek bude Ray Donovan. Hipigram, kaže, kako i u braku si hipigramo? Hipigram, ne pružaš mi dovoljno ljubavi, ne pružaš mi dovoljno pažnje, znači, molim te, popravi to, popravi to. I posustaje malo. Male, posuste. Nisu mi više kao na početku. A vidiš, slike. Evo i Miloš kaže, nisu mu slike. Prati mi ja, da. U početku mi bilo, ona, sad znači, nešto... morate malo gas, malo gas. I pita Hipigram, šta misliš o nekom zajedničkom projektu u budućnosti, ali nešto da baš grani? I'm in, honey. Pita Zerina 11, da možeš napraviti svoju zastavu, šta bi bilo na njoj? Bila bi palma, bilo bi sunce, plaža i sladoled, na primjer, ili tako nešto. To bi bila moja zastava. Ovako, Šerifović quote pita, šta misliš, ali onako iskreno, da li si bolji pevač od Verke? Mislim da je ona dala svojevremeno najbolji odgovor na to pitanje, a njen odgovor je glasio da, ali dobro, to je bilo sada već davno, ona u mojim godinama nije tako pevala, kao ja sam pevala bolje, pre fazom 10 godina. Ali ja mislim da Verica ima nešto što retko ko ima. Njena boja glasa i način na koji ti kida džigericu je poseban. Uglavnom, Verica, dakle, vam uzima džigericu
polako, easy i slowly, ja to radim malo drugačije. Idemo dalje. Daca, 11 daca, kako savladati strah od buba? Nikako. Nikako, to je jedina stvar koje se ja bojim i ne vredi, ne vredi. Amela 1175, koliko tetovaža imaš i koje je njihovo značenje? Mislim da ih imam preko 15, ali ne mogu sada da pričam o značenju jer bi onda morala ceo video da posvetim tome, ali ću odraditi taj video u nekom trenutku. Da li retro invader ili invader ili kako već, da li si ikada pucala u ljubav? Kako ti da pričam? Da li sam? Ja sam vjerovala. Živa duša, ko nije. Meni ne trebaju štikle. Pita da možeš nešto da promeniš na sebi, šta bi promenila? Apsolutno ne bi promenila ništa, doslovno ništa. Samo apelujem nekako na kosmos, ako bi ikako mogao da mi da jedno, barem 3-4 cm, da ne budem patuljak. Idemo dalje. Da imaš 60 sekundi pažnje cijelog sveta, šta bi rekla? To je sad baš teško. Pa mislim, to bi vjerovatno moralo da bude neka, ono, mir u svetu, neka ideja, otkud znam. Pošto mi se generalno svet u kojem živimo i u kojem će nam deca rasti ne dopada, to je vjerovatno nešto na tu temu, pretpostavljam, ne znam, tako nešto. Tami Taša pita, kad će ponovo kuvajte sa Marijom? Nemam pojma, kad nađem za to vremena. Koja pjesma ti je na repeatu ovih dana? Pita Larisa Lala. Sad ću vam reći. Ona pesma se zove Tajna. Sad ću vam reći koja je to pesma. Pesma je Nikom o tebi ne mogu da pričam, niko za tebe ne sme da zna. To je u originalu. Stojim na uglu, prosjaku sličan. Eto tu pesmu. Skupa pesma. Lazarević Kaća. Maro, kralju, kada će nova pesma? Nemam pojma. Pretpostavljam kad prođe k***a u potpunosti, jer ne mogu uopšte da se stresiram sa svim ovim pravilima. Kada će šta moći, da li će moći, da li neće, da li ću negde moći da sviram ili neću, ili kad sve to prođe, eto, valjda tada. Šta znam. Boki pita šta igraš na Sonyu. Pa posljednje što sam igrala je bio ovaj novi Hitman, iako sam krenula da ga igram, ali mi je nešto bio potežak pa sam malo odustala. Miksi, kada bi morala da se odlučiš na obrok koji bi konzumirala do kraja života, koji bi to bio? Možda pizza, ne, ili nudle neke, leba i kajmoka. Papa štefi. Neko kubano jelo, a musaka? Ne znam, jako teško pitanje. Miksi, pokidala si ovo pitanje, ne znam, stvarno ne znam. Nemam predstavu. Lea Hren 4, molim te snimaj češće sa Jovanom, svima treba jedna Jovana u životu, žena je sve. Ja sam je nagovarala da snimamo ponovo nešto, međutim nije bila raspoložena, odbila je saradnju, vidjet ćemo. The Queen of Balkan, Beyoncé ili Whitney Houston? Whitney Houston uvek i zauvek, bez izuzetka i bez ikakvog potpitanja. Kaže Aidina Most. Lijepo je da uživaš, ali da li je toliko putovanja ok u vreme jedne globalne pandemije? Dokle god ja nikoga ne ugrožavam, mislim da jest. A i vodim se parolom da treba živjeti što bolji i što lepši život da bi se budale što više nervirale. Lipije Revolt. Koji ti je najveći i najčudniji strah? Rekla sam vam to već. Prelaženje mostova ispod kojih je voda. Sarma ili punjene paprike. Sarma, boga. Sarma, ali sarma uz proju. Sarma uz proju i sir. Nema cene. Punjene paprike zna nekada mi se od paprike ono vraća. Znaš, ona malo mučnina. Od punjene paprike samo izvadim fil i jedem. Teraj, da. Honey Bunny 12. Da li si nekada doživjela neku neprijatnost od strane svojih takmičara? Mislim da nisam, ali bilo je onih koji su se ponašali više ili manje prijatno, pa su onda oni doživjeli neprijatnost od strane mene. Ivana, šta bi mogla šta bi mogla da jedeš svaki dan da ti ne dosadi? Pa možda svaki dan. Pa sladoled može svaki dan. Pa dobro, sladoled mogu svaki dan. Možda i onako dva chicken nuggetsa bi mogla da jedem svaki dan. Šta bi još mogla svaki dan? Možda sladoled, pravo si, sladoled. Ok, Bobana pita 66, samo mi postavljate pitanje u vezi hrane. Ajde iskreno, najbolje jelo koje si u životu pojela? Pa sigurno je da ima nekih favorita. Naprimjer,
Jedna od mojih omiljenih jela je suši i spring rolnice iz jednog restorana u Zagrebu. To obožavam. Obožavam da jedem corn dog. Ko zna šta je, to jedem u LA-u. Volim da jedem na onom štandu u Beču, onoj keze krajine, kad udari ovako, pa mi zabode čačkalicu, pa sve, pa ono leba, pa curi, pa jao. To volim. Kada je meso u pitanju, onda je to cold beef, koji sam jela također u Americi, ali moram da pohvalim i Nusretovo meso, stvarno jeste dobro, bez obzira što je to sad izvikano i lalala, ali je odlično. Mislim da je to to. Najbolje sufle sam pojela na Tajlandu, verovali ili ne. Uno, due, jedan. Za šta ne žališ da isprazniš novčanik? Putovanja i trošenje novca na ljude koje volim, šta god to bilo. Pita Lejla Filipović. Zašto pratiš Tarika, a mene, tvoju najveću obožavateljicu, ne? Lejla, jel ti meni veruješ da je meni teško da izađem na kraj sa ovih 100 ljudi koje pratim? Tako da, nemoj da se ljutiš, ali evo, stavit ću te na waiting list. Toliko me ljudi pita što ih ne prati, ja ne mogu. Meni ono pravi gužvu i oni story gore kad izlaze, meni je to panika. Susan Bas 69. Marija, sviđaš mi se. Nemam hrabrosti da sa pravog profila da ti napišem kako da ti priđem. Ne prilazi. Adi SSM. Da moraš da slušaš jednu pesmu do kraja života, koja bi to pesma bila? To je nemoguća misija. To je nemoguće reći. Vjerovatno bi to bila neka pesma... Bez reči. Instrumental. Instrumental, ima smisla, da. Nemam odgovor na ovo pitanje, Adis. Teško je jako. Stvarno je teško. Kristina Bjedov, ljubavni status, najveći blam, najljepše putovanje. Ljubavni status, single, jako dugo, najvećeg blama se ne sjećam i nemam ja neke blamantne situacije, u javnosti pogotovo. Najljepše putovanje, moji prvi odlasci u Ameriku, to mi je nekako nešto što baš pamtim. Dusance, da si kandidat u ZG, da li bi potpisala 9-godišnji ugovor ili bi ipak sama nastavila karijeru? Potpisala bi 9-godišnji ugovor zato što mi je to opcija da negde osim svog toaleta i svoje tuš kabine zapevam, a ne samo tu. Tako da, potpisala bi, da. Dragon Shooting BGD. Kad pominješ pucanje, da li si nekada bila u streljani? Jesam, bila sam u streljani. Jako dobro baratam oružjem. Volim da odem u streljanu. Ako moram da biram oružje, mali jedan glokić i to je to. Dr. Stojmenović. Jel stvarno da je tvoje poreklo iz Vranje? Jeste, moje poreklo je iz Vranje. Sa očeve strane, moj pradeda je bio vlasnik čuvene kafane Belo Jagnje iz Vranje. To je jedina kafana u kojoj je Koštana pevala, tako da niste znali, to je velika stvar. Revulo, da ne znaš koliko imaš godina, šta bi rekla, koliko si stara? Pa možda jedno 26, 7, 8, možda. Revulo isto pita, da li bi radije bila problematični genijalac ili srećna budala? Problematični genijalac. Znači, Miloš i ja smo došli na Tatar Biftek. Ja sam ono što ste u muzici, ja sam to za biftek. Ajde. Ajde da vidim. Ajde, probaj. Pa znači, mogu da dodam. Meni je dobro, samo da ne bude ljuto više. Nema. Ovo mi je taman. Taman, on mi je rekao malo da rezi. Da, i rezi. Znači, to je to. To je to, bravo. I kaže N-A-D-D-Đa, ili ti Nađa. Zašto su pucale tvoje veze, draga Nađa, sestro slatka? Pucale su ili zato što sam ja bila đubre, ili su pucale zato što su to uglavnom bili, mislim sve su tu bili fantastične osobe i fantastične persone, ili su pucale zato što sve te osobe nisu imale dovoljno hrabrosti u životu. Tako da, toliko za ovaj video, like, share, subscribe, vidimo se već sljedeće nedelje, aj zdravo, bye, doviđenja, moramo Miloš i ja da jedemo, gladni smo, ne vredi, pričamo već 20 minuta, ćao ljudi, bye.